Ne razmišljamo o izborima po pravilima mafije na vlasti. Ukidanje i zamrzavanje anketnog odbora protiv ustava i zakona, deoba Mićunovićevih političkih potomaka, Srbija broji štetu i plače, srpski turisti evakuisani sa juga Rodosa. Ovako izgledaju naslovne strane i naslovi na njima ovog ponedeljka. Dnevne novine prelistavamo i komentarišemo u društvu Konstantina Samofalova od pre nekoliko dana novim članom Stranke Slobode i Pravde. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dobro jutro, hvala na poziv. I glavno pitanje je otkud vi u Stranci Slobode i Pravde, pogotovo uzimajući u obzir sve ono što ste imali da kažete o lideru iste, Draganu Đilasu, njega ste nazivali najvećim opozicionim trojancem i dublerom Aleksandra Vučića. Šta se to promenilo? Pa znate kako, ključni moment u kojem smo mi imali neke razmirice, mislim i na stranke SDS i SSP, bio je nakon završetka prošlogodišnjih beogradskih izbora. Vi znate da je opozicija imala negde 70.000 glasova više od vladajuće Srpske napredne stranke. Znate i da je list Ajmo ljudi, koju sam ja i zastupao kao pravni zastupnik, završila na 2,9%. Dakle, za nekih manje od 1000 glasova nije prešla cenzus, što bi, ne kažem da bi se formirala gradska vlast, videli bismo kako bi se ponašale neke druge opozicione stranke i njihovi odbornici. Ovde imamo praksu da odbornici i poslanici preleću iz opozicije u vlast bez ikakvih problema, ali svakako bi političke okolnosti bile drugačije da je lista Ajmo ljudi prešla izborni prag. Imali smo različite... Šta bi bilo drugačije? Jel vi onda sad ne biste bili u Stranci Slobode i Pravde? Pa ne, vraćam se pre svega na neke međusobne optužbe koje su u tom trenutku postojale. Ja u tom momentu, boreći se pred Upravnim sudom, ako se sećate da sam zastupao listu Ajmo ljudi, smatrao sam da nije dobar trenutak za razgovore sa predstavnicima vlasti i jesam i burno reagovao, verovatno i emotivno, zbog toga što smo bili duboko pogođeni ogromnom izbornom krađom koja se desila. Mislim, tragikomično je da jedna lista izbornom krađom ne prelazi 1000 glasova. Na osnovu čega tvrdite da se dogodila krađa? Ili je samo lista koju je pogodio Duško Vujošević je imala samo manje? Nije imala manje. Ja sam imao priliku i preko naših članova Gradske izborne komisije da, i govorio sam o tome i na konferencijama za novinare i na vašoj televiziji tada, mi smo pronalazili u kutijama po 3 ili 5 puta više glasova nego što je zavedeno u zapisnicima. Nažalost, Upravni sud nije usvojio ni jednu od stotina naših žalbi, ali i žalbi drugih političkih organizacija. I zašto vam sve ovo govorim? Kada, mislim, prosto zreli ljudi treba u nekom momentu da napravi određenu distancu, da odu nekoliko koraka unazad i da sagledaju čitavu situaciju. Ako ste negde uzavrelo reagovali ili žustro, nije loše da sagledate i neke svoje poteze. A šta ste sagledali? Koja je to sada naknadna pamet godinu dana kasnije? Pa naknadna pamet je da sam ja negde naivno verovao da pred Upravnim sudom i pred takvim institucijama, ja sam po profesiji pravnik, ja verujem da pravo i pravda moraju da imaju prioritet i da jednostavno izborna volja građana, znači u jednoj demokratskoj zemlji, ne može da se krši. I čak i ako je neka politička tela, kao što je Gradska izborna komisija, krše, i ako je krši i predsjednik države Aleksandar Vučić, koji nam je tada saopštavao da li smo prešli cenzus ili nismo, kao da je on izborna komisija, da to ne može biti iznad pravosudnih institucija. I negde naivno verovao da pred Upravnim sudom to može da se desi. Kao što sam isto tako, ako se sećate, lično sam predstavljao SDS u dijalogu sa evroparlamentarcima pre tih izbora, opet verujući da će taj dijalog da donese fer i poštene izbore. Mi smo se rukovali tamo sa evroparlamentarcima, predstavnici vlasti su kao prihvatili te izborne uslove, na kraju su nas sve prevarili i pokrali na izborima. Hoću da kažem da na kraju balade svi smo činili neke greške i ispostavilo se da i neke stvari koje smo mi radili iz najbolje namere jednostavno nisu donele rezultat. Ono što je doneo rezultat, recimo taj razgovor koji je za mene u tom momentu bio problematičan između gospodina Đilasa i predsjednika države, jeste da je, kada sada sagledate stvari, kada vidite i ove proteste danas
I sve je to negde povezano. Kakve veze ima taj sastanak Đilasa i Vučića sa protestima danas? Mislim da Beograđani u najvećoj meri od aprila meseca traže određene promene u ovom društvu. Jedan segment tih promena jeste naravno i promena gradske vlasti. To nije konkretan zahtev ovih protesta, ali ogromno nezadovoljstvo koje među građanima postoji sigurno da vuče korene iz toga. Znači, Vučić je tim razgovorom priznao da je Srpska napredna stranka izgubila izbore u Beogradu. Ali se ništa nije dogodilo. Vučić je tada obećao da će izbori da se dese. Sada je to ta odgovornost i na njemu i na Šapiću zato što se prave mrtvi. Dakle, ja nemam nikakvu dilemu da na narednim izborima, u krajnjoj liniji imat ćemo lokalne izbore. Delovao sam kao predsjednik odborničke grupe Oslobodimo Vračar u jednoj od retkih opština gde je opozicija izborila odborničke mandate. Da ćemo, pa u većini beogradskih opština, sve i da ne budu izbori u gradu Beogradu, da ćemo u većini beogradskih opština pobediti Srpsku naprednu stranku. Mislim da će to biti i formalni početak njihovog kraja. Mislim, početak njihovog kraja se već desio, a formalni će biti na tim lokalnim izborima i to me neodoljivo podsjeća na 96. godinu, kad je opozicija baš na lokalnim izborima načela Miloševića. Svi smo negde, ok, ja sam tad bio 14-godišnjak, 15-godišnjak, ali sam pratio. Dobro, samo da se vratimo na ovo. Dakle, da, znači, vi tada ste zamerili gospodinu Đilasu zašto je otišao na taj razgovor sa predsjednikom Srbije, prozivali ste ga između ostalog da sarađuje sa Vučićem. Kako sada tumačite ovu svoju rečenicu? Sad mislite da više nije sarađivao? Upravo sam vam objasnio. Znači, ja bih verovatno iz ove perspektive sada, posle tog iskustva sa upravnim sudom... A šta je rezultat tog sastanka? Sa upravnim sudom... Ranije ste mislili... Samo ko ovo mogu da završim. Znamo šta ste rekli za... Pred upravnim sudom, zagovarajući izbornu volju građana, mislim, tada je i potrošeno vreme. Iz ove perspektive, kada kažem da čovjek treba da bude samokritičan, verovatno... Iz ove perspektive uopšte ne bih išao pred upravni sud. Hoćete da kažete da ste gubili vreme na upravnom sudu, da je trebalo otići i razgovarati sa Vučićem? Ja bih u tom trenutku verovatno zagovarao proteste protiv ove vlasti. Verovatno bih zagovarao proteste protiv ove vlasti, ali to je sada, kako da vam kažem, mi se sve vreme... Šta se dobilo tim sastankom? Dobili smo priznanje Vučića da je opozicija pobedila na tim izborima. I prazno obećanje. Pa vidjet ćemo da li je to obećanje prazno. Pa evo već je više godinu dana prošlo. Nezadovoljstvo građana je ogromno. Nezadovoljstvo građana će da kulminira... Govorimo o onome, hajde da molim vas da se fokusiramo. Dakle, govorimo o onome što je on obećao. Dakle, ono što je on obećao, od toga nema ništa. I sad se postavlja pitanje, i to je ono što su mnogi u tom trenutku postavljali, zašto se ide da se razgovara sa Aleksandrom Vučićem kada znamo da je sklon obećanjima koje ne ispuni. Ali nikada, kao posle tih razgovora, što se nije moglo videti u tom trenutku, potreban je protok vremena da vi sagledate rezultate tog razgovora. Ko da sagleda? Pa evo ja prvi, mislim, kao građanin ove zemlje. Razumete me? Ja u tom trenutku posmatram te razgovore kao nešto što ne doprinosi opozicionoj borbi, smatrajući da je bolje da se borimo pred upravnim sudom. Ali kada pogledate šta je Vučić obećao, on je prvi put, verovatno, za ovih, koliko je prošlo, 11 godina vlasti, pokazao ozbiljnu slabost. Dakle, priznaje da je izgubio na izborima, daje obećanje da će biti izbora, ne ispunjava obećanje, beži od toga. Ja vidim u razgovoru sa mojim sugrađanima, sa komšijama, kod mene na Vračaru, a i sa nekim komšijama, beograđanima iz drugih opština, oni mu se već smeju. Razumete me? Znači, smeju mu se neki njegovi bivši glasači. To izgleda tragikomično. Pa to dovodi do erozije njegovog autoriteta i onoga na što se on najviše oslanjao, a to je strah. Znači, ljudi se plaše Vučića, mislim, plaše ga se 11 godina, plaše ga se zato što su ucenjeni na poslu, plaše ga se zato što im se preti da glasaju, da fotografišu glasačke listiće. Taj strah kada pukne od Aleksandra Vučića, on puca kada se vidi da zapravo se on nalazi u nebrnom grožđu, da se upetljava u sopstvena obećanja koja ne može da ispuni. Kada taj strah pukne, puca i čitav sistem Srpske napredne stranke. I zašto je važno sve to što se desilo? Imamo, dakle,
je, čini mi se, 11. ta nedelja, već kako se protesti odigravaju, u kom smo, i s druge strane, imamo jedan ignorantski stav i predsednika i vladajuće koalicije. Šta je onda urađen, osim tog pucanja straha? Prvo, ne bih to merio nedeljama, zato što kada bismo merili da smo to merili nedeljama 96. 97. kada smo se borili protiv vrlo sličnog režima, protesti su trajali po najgoroj mogućoj zimi. Ako se dobro sećam, mali sam bio 3 meseca. Znači, nama je trebalo mnogo, mnogo, evo, više od tih 11 nedelja nam je trebalo da prinudimo Miloševića na neke koncesije. Nijedan slučaj, naravno, nije identičan. Ne mislim da će Vučić sada, posle tačno 3 meseca, da nešto konkretno uradi, ali mislim da je, prvo, ne bih voleo da govorim o dobitku protesta, jer povod za protesta je jedan tragičan događaj koji se desio kod mene u komšiluku, bukvalno nekoliko ulica od mene, i roditelji te dece su neki ljudi s kojima sam ja išao u školu, mislim, nedaleko od Ribnikara, tako da vrlo je nezahvalno o tome govoriti na taj način. Ako se stavlja u politički kontekst kakve posledice protesti mogu imati po Vučića, on može da izbegava, on može da se sakriva, on može da pumpa tu priču kroz medije da se osipaju protesti. Pazite, sad osipaju se protesti u julu mesecu, pa mislim, pola Srbije je otišlo na odmor, ko ima malo bolje primanje otišao je u Grčku ili Crnu Goru, ko ima lošija primanja otišao je na selo kod roditelja. Znači, niko nije u Beogradu. Beograd je prazan. Mislim, to vidite po tome kad možete da se parkirate u centru grada bez problema, da se ne vrtite sat vremena. On ne može da pobegne od lokalnih izbora. To će da ga sačeka, pa će da ga sačeka. Ja možda to sagledavam iz perspektive sada već bivšeg odbornika, pošto sam podneo ostavku na odborničku funkciju pristupanjem Stranci slobode i pravde, smatrajući da nije korektno da drži mandat stranke na čijoj listi sam izabran, iako je ta lista išla pod mojim imenom na izborima, ali je to ipak bila lista SDS-a. Upućen sam u to kako funkcioniše lokalna samouprava u tim opštinama, upućen sam u to šta ljudi misle, kakva su im očekivanja. Verujte mi da je to moment gde, evo, možda grešim, vidjet ćemo u aprilu, maju sledeće godine najkasnije, to je moment kada će sve ovo da sustigne Aleksandar Vučić. Kada on izgubi izbore u beogradskim opštinama, i sad da ne bude da beogradizujemo ono krugodvojkaški ovu temu, ja mislim da je nezadovoljstvo u ozbiljnim gradovima širom Srbije, u Kragujevcu, Nišu, Užicu, Kruševcu, Valjevu, Subotici, Novom Sadu, ogromno. Da, hajde da se osvrnemo još na ono što ste govorili, a sada me interesuje na koji način pravdate te svoje reči. Evo, objasnili ste na koji način ste opravdali to negativan vaš stav prema tom susretu Đilasa i Vučića. Takođe se Stranku slobode i pravde nazivali privatnim preduzećem, biznis klubom koji štiti kapital jednog čoveka. Koje su se to korenite promene dogodile u SSP-u? Pa to više nije tako. Pa opet ponavljam, potrebno je da stvari sagledate iz neke druge perspektive. Ja sam, pa kako ste tada sagledavali, nakon, kako sada? Pa, nakon tih izbora koji su za mene bili prekretnice, jer tu se, pričamo o beogradskim izborima prošle godine, tu se pokazivao karakter političkih organizacija. Nakon toga imao sam nekoliko razgovora s nekim svojim poznanicima i prijateljima iz Stranke slobode i pravde. Nisam očekivao ono što sam od njih čuo, a to je da su aktivisti Stranke slobode i pravde, mislim, to je sad problem opozicije što mi u tom momentu ne komuniciramo dovoljno i što građani s pravom, naravno, nas kritikuju. To je verovatno i ova priča iz medija, pročitali ste, atomiziranje, jeli, Mićunovićeve demokratske stranke, ako sam dobro zapamtio. Tada sam od tih ljudi čuo da aktivisti Stranke slobode i pravde uveliko na terenu radili na kampanji od vrata do vrata, boreći se na onim biračkim mestima gde, sećate se, su bili ponovljeni izbori na jednom, doduše malom broju biračkih mesta, što je SNS perfidno uradio, kao dao nam je ponovljeni izbore, u stvari toliki mali broj biračkih mesta da je taj broj glasova koji listi Ajmo ljudi nenadoknadiv. Ali okej, hipotetička mogućnost je postojala da smo izvukli 90% birača. Stranka slobode i pravde jeste, i nisu jedini, ali jesu radili na terenu i pokušavali stvarno da izvuku te građane.
mene je to navelo na ozbiljno razmišljanje. Nekada ste prosto, kako da vam kažem, u životu ćete nekad reći neke stvari, pa i u rodbini ćete da kritikujete nekoga i da kažete neke oštre reči. Dakle, a nakon toga da kažete... ćete se pokajati. Siguran sam se to i vama desilo, dobro, ako nije, da kažete... svaka vam čast. U redu. Hoćete da kažete da to što ste rekli da je to privatno preduzeće i biznis klub koji štiti kapital jednog čoveka, pretpostavljam misleći na Dragana Đilasa, da to tada niste mislili? Ne mislim to, i kada bismo sada gledali ko je šta u opoziciji, o kome rekao, mi ni oko čega ne bismo mogli da se dogovorimo nikada. Drugo, ili ste promenili mišljenje? Ja u stranci, ja nisam bio ni u jednoj stranci. Pre svega, mislim, mi smo potekli iz Demokratske stranke svi. Ni u Demokratskoj stranci nisam bio da bih gradio tople među ljudske odnose, nego da bih sa saborcima pokušao da napravim nešto bolje za ovu zemlju. I čitavog svog političkog života sam se borio protiv tada radikala, SPS-a, danas protiv Srpske napredne stranke. Ako smo nekada govorili, odgovaram apsolutno na svako pitanje, ne bežim ni od jednog svog stava, dolazim ovde i pred vas. Ono što vas konkretno pitam, dakle, imali ste vrlo teške reči na račun i gospodina Đilasa i Stranke slobode i pravde. Da li je to bilo izrečeno u afektu, emotivno, kako ste rekli, pa to tada niste mislili, ili sada imate neki drugi uvod, pa mislite da ste pogrešili? Shvatate da je to ono što sve najviše interesuje. Kako je moguće posle ovako grubih reči da pristanete na saradnju i pristanete na članstvo u ovoj stranci? Pa ja mislim da je ljudski da se neki stavovi revidiraju. Kao što sam vam rekao, siguran sam da je svako od nas za nekoga u svom životu, da li je to neko sa posla ili neko iz rodbine, u nekom momentu zbog spleta različnih okolnosti imao da kaže i neku tešku reč. Ali drugo je kada se to govori u rodbinskim odnosima, drugo je kada se govori na javnoj političkoj sceni. Pa čak mislim da je u rodbinskim odnosima to još teže, zato što uključuje i neke emocije, pa se postavlja pitanje kako je moguće da vam se menja emocija. Kada je izgovoreno na javnoj političkoj sceni, znanje i odgovore. Kako je došlo do ovakve promene kod vas? Opet kažem, ja se ne bavim politikom da bih gradio te tople međuljudske odnose. Dakle, nema dobrih toplih odnosa ni sa Draganom Đilasom ni sada. Ja mislim da su topli ljudski odnosi i relevantni u politici. Dobro, kakvi su sada odnosi? Kakvi su sada odnosi vas i Dragana Đilasa? Samo ovo da završim. Ste izgovorili sve ovo i napisali, a sad ste u njegovoj stranci. O politici. Mislim, ako mi treba sada da gledamo ko šta o kome privatno misli, to je prilično neozbiljno. Dobro, kako privatno mislite i dalje? Mi svi koji smo ostali u strankama koje se bore protiv ove vlasti, delimo prilično sličnu sudbinu. Mi smo svi na neki način mete Srpske napredne stranke. Pa evo ja i moja porodica. Hoćete da mi odgovorite, molim vas, gospodine Đilas, dakle, sad ne interesuje... Još nekih 150 članova Demokratske stranke koji su pohapšeni i od kojih smo samo za dvojicu imali pravosnažne sudske presude. Možemo da postavim pitanje na koje molim vas da mi odgovorite. Dakle, imali ste vrlo teške reči na račun Dragana Đilasa. Kažete, ja nisam u politici da bih razvijao tople ljudske odnose. Kakvi su odnosi sada vas i gospodina Đilasa nakon što ste postali član stranke, a s obzirom na to da ste nekada imali ovako teške reči i prozivke na njegov račun? Kakvi su odnosi? Odnosi su takvi da je gospodin Đilas meni izložio na razgovorima koje smo imali. Videli smo se najnormalnije. Jako se dobro poznajemo. On je bio predsednik gradskog odbora Demokratske stranke kada sam ja vodio omladinu gradskog odbora Demokratske stranke. Ne znamo se mi od juče. On mi je predstavio političku platformu Stranke slobode i pravde. Pre svega koncept Pravac Evropa koji je za mene najznačajniji, jer se čitavog svog života borim za tu ideju Evropske Srbije za koju smatram da je najveća politička ideja koja postoji ovde u ovoj zemlji. Ja sam to saslušao. Rekao sam mu da sam spreman da se za tu ideju borim, da koliko mogu doprineću toj ideji. Rukovali smo se. On mi je poželao dobrodošlicu. Nije vam zamerio na svim ovim... Pa mislim da je... Na istoriji. Mislim da je dokaz demokratičnosti te stranke, a to je verovatno i odgovor na brojna vaša pitanja, i činjenica da su i ljudi iz Stranke slobode i pravde, ne samo gospodin Dragan Đilas, prihvatili da se udružimo, da se rukujemo, da zajedno radimo protiv ovog režima,
Mislim da je to dokaz njihove demokratičnosti. Uostalom, nisam ja jedina osoba koja je u nekom momentu kritikovala rad gospodina Đilasa, pa da se nalazi sada u ovoj stranci. Ima tamo ljudi u vrhu stranke koji su isto tako kritički govorili o njemu. Da. Čime niste bili zadovoljni u SDS-u? Šta tamo nije funkcionisalo pa ste odlučili da odete? Bilo je tu nekih pitanja u kakvim sam odnosima sa predsjednikom Tadićem. Ja za njega smatram da je on, ne bih govorio o predsjednicima Srbije iz vremena komunizma, toga se ne sećam. Zato kažem, jedan od najboljih predsjednika koje je Srbija ikada imala. Mi smo, mislim, na svoju generaciju svi negde iznikli iz političkih ideja koje on formulisao. On je trasirao put Evropske Srbije nakon Zorana Đinđića i sve i da hoću, a neću, nikada se neću odreći tog nasleđa i nikada ni jednu ružnu reč neću za njega da kaže. U dobrim sam odnosima i sa članovima bivše stranke. Ono što je za mene bilo verovatno ključno, a imao sam i ta pitanja da li oni sada nisu proevropska stranka. Mislim, SDS svakako nije antievropska stranka. To su vas pitali zato što ste rekli za mene pitanje Evrope, ideja, integracija ključna i smatrao sam da većina stranaka... Da me pitate pa da uštedim vreme. Smatrao sam da nam je potrebna velika brzina u donošenju odluka u budućnosti. Te brzine nije u SDS-u bilo? Nije bilo. Posle izbijanja rata u Ukrajini okolnosti su se promenile. To su jako loše okolnosti uzgred i za čitavu Evropu i za Srbiju. Mislim, rat sam po sebi je loša okolnost, a još rat koji se dešava u relativno neposrednoj blizini za nas je jako loša okolnost, ali ona zahteva i brze odluke, brze i efikasne i vrlo, vrlo jasnu i nedvosmislenu politiku. Mislim da ta nedvosmislena politika, mogu da kažem, nažalost, jer nam je potreban potpuni konsenzus, makar u toj deklarativnoj proevropskoj opoziciji, potpuni konsenzus da moramo brzo da donosimo odluke, ta nedvosmislena odlučnost postoji u ovom trenutku samo u okviru Stranke slobode i pravde i njihovih koalicijonih partnera. Ja bih voleo da vidim i ostale proevropske stranke da prihvate realnost i da odluke donose brzo. Mislim da nemamo vremena da dočekamo. Vidite li mogućnost u ovim protestima, mogućnost za stvaranje neke predizborne platforme i predizborne koalicije i ko bi mogao da se nađe u njoj? Da li bi to bilo s jedne strane evropski orijentisane, s druge strane desno orijentisane? Mislim da u okolnostima u kojima nam se društvo nalazi bukvalno na ivici provalije, u svakom mogućem smislu, ja ću podsjetiti da mi imamo uz Mađarsku i Ukrajinu najveću inflaciju u Evropi. Mislim, to je sada stvarno katastrofa. Sve što hoćete da kupite u prodavnici za najosnovnije potrebe košta koliko? 2, 3, 4 puta više. Govore nam o nekakvom povećanju plata, kolika je inflacija. Živi se bedno. I mislim da u tom kontekstu razgovor o kolonama nema previše smisla. Da li iz ovih protesta mogu da izniknu, e sad opet govorimo o tim okolnostima koje menjaju političku realnost. Tu se vraćam i na svoj slučaj. Prosto kada se dese neke nove okolnosti kao što je ovaj dramatični događaj i na Vračaru i u Mladenovcu, posledica toga ogroman broj ljudi, posebno u prvim nedeljama koji se okupljaju, to bi moralo da prinudi opozicijne stranke na saradnju. Bez obzira na to šta su nekada jedni o drugima govorili. Jer, vraćam se opet na ono što sam rekao, mi smo ovde političari koji su tu da rešavaju probleme, barem da pokušamo da ih rešavamo, a ne da mislimo jedni o drugima privatno ovako ili onako. Mislim da mogu isto i tih protesta da izniknu neke forme saradnje i mislim da će se ta saradnja valorizovati na tim lokalnim izborima koje pominjem i da će tu Vučićeva vlast da doživi potpuni debakl. I evo, ja sam zbog toga u Stranci slobode i pravde. Voleo bih da to možda bude i primer, da bez obzira na neke kritičke tonove koje smo imali jedni prema drugima, da možemo da uspostavimo saradnju, pa neka to bude primer i nekim drugima
da urade slično stvari, da se zakopaju neke ratne sekire. Ako ostanemo atomizirani, od tog posla nema ništa. Hvala vam mnogo što ste govorili za Probudi se. Konstantin Samofalov, član Stranke slobode i pravde, govorio je za Probudi se.